Dođi da se igramo, dođi, vidi. Ćao. Jel imate vi kucu možda? Ja ću da kupim. Kupuješ, a šta hoćeš da kupiš? Koju kucu? Hoćete da dođete da vidite kakva je kuca? Zove se Dunja, inače mnogo je slatka i baš je dobro. Voli decu da se igra s decom. Kako se ti zoveš? Tamo gde su kokice imamo još ovakvih kuca, pa hoćeš da krenemo da izabereš jednu za sebe. Organizacija Astra vodi evropski broj za nestalu decu 116 000 i putem ovog broja primili smo preko 1000 poziva u vezi sa različitim vrstama nestanaka. Međutim, zvanični podaci pokazuju da je ovaj broj nestanaka godišnje mnogo veći i da iznosi preko 700 prijava različitih vrsta nestanaka dece. Ovim eksperimentom želeli smo da informišemo roditelje o postojanju broja 116 000, ali i takođe da bi svoje mališane trebalo da informišu i da ih nauče da ne polaze sa nepoznatim osobama, kao i to da postoje različite vrste rizika kojima mogu biti izloženi i da nauče kako da ih izbegnu. Šta ti radiš? Koliko imaš godinica? 7. 7. Ti sviđa moja kuca? Da. Ovo je Dunja. Jel imaš ti kucu možda? Ne. Ja bih htjela ti možda da imaš neku kucu. Hvala. Imam ja tamo iza par kuca, isto ovakvih malih, belih, lepih, pa bih htjela možda odemo da odaberemo jednu kucu za tebe. Može? Ali moram da pitam mamu i tatu. Da pitaš mamu i tatu. Ali pazi, mi možemo da krenemo prvo ti da odabereš pa posle da pitaš. Hoćeš tako da recimo probamo? Ne, ja bih odmah da pitam. Jel imaš brata ili sestru? Imam sestru. Pa super, onda to će biti vaša zajednička kuca, jel da? Da. Ćemo da idemo da odaberemo jednu? Da. Super, ajmo. Idemo na tamo pa ćemo sad, ajmo Dunjice da idemo da beremo jednu kucu. Najčešće vrste nestanaka jesu bežanje dece od kuće, zatim roditeljske otmice, otmice od strane treće osobe ili migranti koji su se razdvojili od svojih roditelja tokom migracijskog toka. Evo tamo iz one kućice gde se isto igraju tamo deca, ja imam tamo više ovih maltezera, pa hoćeš možemo da odemo da odabereš jednu. Hoćeš da ideš sa mnom da vidiš, tu su blizu. Ajde, brzo ćemo da se vratimo. Da, obećavam. Ti se sviđa moja Dunja možda? Ne? Dobro. Pedak. Hoćeš prvo da odaberemo pa posle da pitaš mamu prvo da vidiš da li ti se sviđa neki. Dobro. Može? Ti treba ruka, pomoć da izađeš. Važi. Da, pa ćete posle igrati svi zajedno ovdje. Ajmo.